Pomoz Bog svima. Naravno da je tema Sveta Gora. Noća smo se vratili. Onako slatko umorni. Osvežili su nas ove braće i sestre iz Prnjavora. Lepo su pevali. Pogotovo ovaj sveštenik, zaboravio se kako se zove, sve tako bilo na brzinu, morali su da idu. Ovo što je pevao, ovu srednjovekovnu srpsku melodiju od takozvanog Kiri Saije, to je obradio Pajak Setivić, Pavle Setivić, naš čuveni i dobri pojac i slikar. Predivna melodija. To nije ona klasična grčka Vizantija, nego to je praktično srpska obrada te grčke Vizantije i nekako baš leži na duši nama. Kad slušaš Grke, to je lepo, ali ljudi kažu šta je ovo, kaže neko nešto tursko, kaže, ko da Turci pevaju, kaže. Onako malo ono imaju one trile, a ovo je baš onako tu naše. Znači, jer Srbija zapravo je sastavni deo bio Vizantije, tog duha, toga etosa, ali naravno kao i svaki narod ima svoju karakteristiku, ima svoj duh, svoj mentalitet, svoj senzibilitet, kao što recimo pravoslavni Arapi u Palestini, uopšte na Bliskom istoku, pevaju slično tu Vizantiju, ali opet na arapski način. I to je jako lepo, onako, vidiš baš onako arapski, Arabija. Ali slave Boga na pravoslavni način. Tako i mi Srbi imamo našega Kiri Saiju. Nažalost, nema toga mnogo zabeleženo, ali po mom mišljenju trebalo bi mnogo više da se to neguje. To je Pavle Ksentijević obradio i na kraju opet nikom ništa. Nekako to, evo, posle ko zna koliko vremena ja čujem u okviru crkvenog, da kažem u okviru liturgijskog bogosluženja, Kiri Saiju iz srednjeg veka. Prelepo, predivno, ono, samo te nosi. Tako da, to je bilo za vreme patrijarha Pavla. On je bio onako malo rigorazan po tom pitanju. Ja ga razumem potpuno. On nije volao vizantijsko pojenje. Pošto, da li valjda u to vreme kad je krenulo to vizantijsko pojenje, pa ti vizantijski pojici naši su se nešto puvali, obražavali, nešto mislili su nešto veliko, pa su nekako blokirali i liturgiju i šta ja znam, ne znam tačno iz kog razloga, ali sećam se ja u Dečanima, eto, kao pevamo Krajince, to je sve lepo, ali kad pevamo Vizantiju, to je onda mi smo nešto specijalno. A to, naravno, nije dobro. Nije duhovni pristup, nego duševni. I to je naš sveti patrijarh vrlo dobro prepoznao, ne zato što on nije voleo vizantijsko pojenje. On je studirao u Atini, on je uopšte vizantijski grčki đak, ali negde osjećao da kod nas tada možda još uvijek nismo bili spremni za uvođenje tog vizantijskog pojenja, jer je to uvodilo nesmirenje. A on kao svet čovek i kao dugogodišnji monah znao je da nijedna estetika, nijedna melodika nije iznad duhovnog smirenja. Ako nama to unosi u obraženost i umišljenost, da smo nešto specijalno, odnosno na druge koji to ne znaju, onda to ništa ne valja. I on je zbog toga to zaista sprečavao i nekako se to nije bilo razvijelo. Onda kasnije su, hvala Bogu, koviljci počeli, pa onda, ne znam, bilo tu tih korova, kako se zvali, sad sam već i zaboravio, nije važno. Uglavnom su bili tamo pri Novom Sadu, koliko se sjećam, da, Nikola Pop, kako se on zvao? Ima neko čudno ime, Nikola Pop, pa neko prezivam, tako dalje, nema veze. I sada je ušla ta Vizantija, ali ta striktno grčko vizantijsko pojenje, strogo po neumima ili barem po notama koje su, evropskim notama koje su Grci, odnosno Bugari, koji su obradili, lepo su obradili, svaka čast. Malo su nakon, na naš slovenski način, malo su nam približili to vizantijsko pojenje, jer Grci kada pevaju vizantijsko svoje pojenje, odnosno naše vizantijsko pojenje, oni mnogo udaraju na taj istočnjački duh, onako baš blisko istočni, jer oni su zapravo gro Grka i Vizantije bila zapravo Mala Azija. I onda oni imaju te trile i to stvarno za neko ko nije upućen deluje kao da neki turski hodža pevao. U stvari nema veze, jer su Turci to od nas preuzeli. Vizantija je mnogo pre Turske imperije i tako dalje.
Ali u svakom slučaju malo ima toga što nama ovde, pogotovo mi koji smo stradali, jel da, koji sa braćom Turcima imamo, što bi rekli Hrvati, stanovita iskustva. Nama to nije baš toliko nešto milo. Tako da su Bugari to lepo obradili, malo su smirili to, onako su približili našem slovenskom duhu, ali i dalje ta lepa Vizantija, ali imamo mi to naše srednjovekovno pojanje od to Kir Isaija takozvanoga, sad da li bio monah, da li nije. Kir znači gospodin na grčkom, kao Gosan Isaija. Vrlo moguće je bio monah. Ja bih rekao čak i svete duše, jer tako komponovati tu duhovnu muziku nije moguće bilo kome. Tako da, eto, posjetio sam se toga. Ja sam nešto u Dečanima pokušavao da skinem neke heruvike Pavla Ksentijevića, odnosno Kir Isaije, ali to nešto nije prošlo, tako da sam digao ruke, a i nisam baš bio neki pojac u to vreme, nisam ni sada. Ali nekako bih voleo da inspirišem današnje pojice i uopšte sveštenike po parohijama da malo podrže i oduševe svoje pojice, da malo, eto, ne moramo Grke. Neko govorio, mi nismo Grci. Pa dobro, nismo Grci, znamo, ali eto, možemo to naše staro srpsko pojenje koje je mnogo lepo i svaka čast Pavlu Ksentijeviću, jako je to lepo uradio. Znači, on je baš veliki dar od Boga imao i sad ovaj naš otac iz Prnjavore to otpevao, znači, svaka mu čast. Znači, ono je bilo, ja tako imam sluha, mislimo. Znači, jednu falš notu nima. Znači, baš je onako bilo perfektno, svaka mu čast. I brzo su otišli, ja sam teo da ga zamolim za te neke note, ja bi rado, znaš, ipak je lakše kad imaš note da to malo naučim i da naši nauče, ali bit će vreme, ali tako, brate Slobodane? Dobro. Tako, eto, malo osvrt na to pojanje koje mnogo znači, a naravno i bili smo na Svetoj Gori. Eto, tu neka naša bratija je bila malo nesrećna, nezadovoljna što nismo bili na nekom grčkom bdeniju, na nekom slavlju grčkom gde se baš neguje to vizantijsko pojenje. Nekako nam je to promaklo. Bilo nas je mnogo, smorica nas je bilo u grupi i više ni manastiri Svetoj Gori nisu kao što su bili u smislu da ne primaju više tako oruk, jer je jako mnogo turista. Ima turista koji tu dolaze tako, eto, baš kao turisti, lepo sam i rekao, ne kao poklonici, ne kao hodočasnici, ne kao turisti. I imaš i baš nam je prišao jedan čovjek, kao, eto, čujem nešto pričate u pristaništu kod Svetog Pantelemona. Eto, kaže nešto, odakle ste vi, čujem, ja rekao, mi smo iz Srbije, tako dalje. Kaže, ja sam iz Austrije. Odnosno, Nemac koji živi u Austriji, u Beču. I ja ga gledam, ne deluje mi kao neki pravoslavac, kažem, vi niste pravoslavni. Ne, kaže, nisam, ali eto kao... Tako da imaš toga kako hoćeš. Mislim, svaka čast, neka dođu. Ali toga ima toliko mnogo da ti monasi koji žive u tim manastirima ih potpuno razumiju. To ti pređe preko glave, brate. Mislim, stvarno, više, to nisu poklinička putovanja, to su ti neki ljudi tako odu u Pariz, odu na Eiffelovu kulu, odu u Nepalu neki budistički manastir, odu tako na Svetu Goru i tako, to je ono zanimljivo, razumeš? A u stvari, meni je to, brate. Tako da oni su malo smanjili te dolaske. Meni u Hilandaru kažu, oče, možeš jedan dan. To ti je to. Kaže da si se najavio na godinu dana ranije. Kažem, oče, brate, ko zna će biti živ za godinu dana. Ali ajde, šta ćeš, ja ih razumem. Tako da nismo imali prilike da budemo mnogo po grčkim manastirima na bogosluženjima, jer niko te ne prima, ne može da te primi. Nas je bilo smorica. I jedino gde primaju, to je Skit Svetog Andreja u Kareji. Kareja je jedan mali administrativni centar, kao jedan mali gradić, tako da ga nazovemo, u sred Svete Gore. A taj manastir Skit, Sveti Andrijski, sad drže Grci, ali je bio ruski. Veličanstven, velelepan je. Ali posle revolucije su Grci, odnosno Rusi, nisu mogli da izlaze više iz Sovjetskog saveza i ugasilo se. Oni monasi stari koji su umeli, oni su poumirali i kako je to na Svetoj Gori kod Grka, kad padne ispod, ne znam ja, 7, 8 ili ne znam koliko, Grci preuzmu taj manastir. Tako da je Hilandar bio u problemu isto tamo negde posle Drugog svjetskog rata, kad Tito nije puštao da se izlazi iz zemlje, pogotovo nije puštao do Grčke, ali znao da će idu na Svetu Goru, Hilandar se polako gasio. I bilo je, za trunku je bilo, se Grci usela. A kad se to desi, onda
Mislim, oni, na kraju krajeva, to je njihova stvar. I onda, hvala Bogu, su došli Ljotićevci, Nedićevci i Ravnogorci iz Londona, znači naša emigracija. I oni su spasli Hilandar. Znači, oni su spasli Hilandar. Došli su naši ljudi koji su pobjegli od komunizma i bili tamo nesrećni u toj Velikoj Britaniji, a znali su da su nas oni izdali. I došli su i, hvala Bogu, spasli su. Onda je došao na kraju tamo 90-ih otac Metodije, današnji arhimandrit, i hvala Bogu sad je Hilandar opet ono što je nekada bio i tek treba da bude i tako dalje. Tako da, eto, nismo imali priliku da budemo mnogo u grčkim manastirima jer prosto nisu nas primali. Osmorica nas je bilo, pa smo bili jednu noć u Hilandaru, drugu noć u Svetom Pantelimonu kod Rusa. Rusi, to je kad dođeš tamo, to je stvarno imperijalno. Ti viš da to je jedna carska priča. Mislim, to je čudesno. Mislim, snimali smo tu reportažu, pa eto, tu će se ne ponavljam. Ali oni stvarno imaju toliko mesta, toliko zgrada. Ko si išao u Petrograd, čovječe, a ne na Svetu Goru. I ono je, znači oni su te prve noći, posle druge je to bilo zauzeto, te prve noći su nas uveli u jedan konak. Ja ne znam, tamo vjerojatno Putin dolazi kad dođe. To je taka udobnost, takav komfort. Znači, ne ništa pretjerano, ne kič, ali vidiš, brate, da s kim ješ posla. I meni su dali igumansku jednu sobu koja je ogromna, mislim, kupatilo je kao nečija dnevna soba. Sad to malo onako zvuči, ali u stvari učinite čast. Učine ti čast. Pošto vole nas Srbe. Nas Srbe vole i Grci i Rusi, ali mnogo više nego što mi volimo njih. To je tako. Mi smo Srbi onako malo divan narod, ali dobro, ne svi. I tako da smo drugu noć bili u Svetom Pantelimonu, a zadnje 2 noći, ili 3, valjda, koliko više ni ne znam, 2 noći, smo bili u tom Sveto-Andrijskom skitu. To je taj skit koji isto pripada Rusima, crkva je ko Beogradski sajam. To već kad Rusi rade. To su preuzeli Grci tamo, ali su oni bili toliko puno ljubavi, toliko su bili divni. Nikog ništa ne pitaju, može svakog od njih, može svi da spavaju, svi da jedu, svi da piju, sve onako, baš onako da kažemo jedna prava, ona hrišćanska, monaška ljubav. Znači nema tu neko izigravanje nekog asketizma, nekog ozbiljno nešto, mi smo sad tu kao, nemam pojma. Tako da, hvala Bogu, kod svih naroda ima, mislim, ti pravoslavnih, neko kaže Grci su uobraženi, a Rusi su, ne znam, otvoren srca. Ma nije. Mislim, sve je to individualno. Kako gde odeš. I tako da, eto, na kraju smo imali smo bdenije za Svetog Silana Atonskog. Za divno čudo nismo uopšte planirali. I dolazimo, još nam neki kažu, kaže, baš lepo, planirali ste, jel da? Kažem, ništa nismo planirali. Pa kaže, kako niste? Kaže, večeras je bdenije, sutra se slavi Sveti Siloan Atonski, jedan od najpoznatijih svetaca 20. veka, ruski svetac. Rekao, neverovatno, kako je Gospod to uredio. Mi smo sasvim slučajno okrenuli telefon, svi rekli, možda dođete kad ono bdenije, stvarno, kako to Rusi rade, to ti je, mislim, čudo jedno, troglasno, četvroglasno pojanje. Kako se oni mole, kako su oni pobožni. Toliko, znači, ja mislim da je bilo jedno 400 poklonika. I tih monaha jedno 60-70. Znači, to po njihovom pravilu, što je, neko kaže preterivanje, neko kaže nije, ja ne znam, to je njihova praksa, to je u redu, da ne može se pričati dok se ne ispovedi. I sad, to je u redu, ali mi recimo imamo taj pristup da to možda pređe u formalizam. Recimo, je dao Bog, pa ja zadnjih 7 dana, u zadnjih pričešća, stvarno nisam nešto zgrešio. Pa onako živ čovjek, živi mi. Ali, znači, ako to moraš, onda ćeš ti doći tamo reći, oče, ja sam grešan. Reći, dobro, brate, Bog te prašta. Znači, to je već neki formalizam, znamo da si grešan. Ali ako stvarno imaš nešto, ali u redu, da ne ulazimo u to. To je njihova praksa, oni su velika crkva, veliki pravoslavni narod. I ti kad vidiš kako se ti, to došlo z Rusa, s Koca i Konopca, i onaj neki
tamo se bira neki palomnik, sav ono izgužvan, brada, kosa, nije opro, ko zna koliko, onako opet neki tako vidiš iz Moskve, neki gospodinčići ovako i onako. Nema. To je na bdeniju uveče, po sat i po vremena, traje služba. Jedan sveštenik tu, drugi, treći, baćuška vamo, namo, njih 5, 6, 7 baćuška sveštenika. I ljudi dolaze se ispovede. Kako je to, čovječe? Potresno. Klekne na kolena, pa izgovara, onda ga ovaj sluša. Znači, ne žuri se nigde. Nema ono kao, ajde, brate, brže malo, ajde sad kao. Ne. Pa to je duša u pitanju, čovječe. Znaš kao, oče, znate, kaže, kod nas u gradu, kaže, naši parohijski sveštenici, to kod njih ne možeš se ispovediš. Molim? Kako? Što? Je li otišao studirao, učio škole da bude pastir ili ne znam šta? Trkač na autotrkama. To kod njih nema. Znači, ruski baćuška imate sluša ako treba do ujutru, ako vidi da ima šta u tvojoj duši da iščupa i da pomogne. I to je bilo potresno. I ti lepo vidiš da cela ta priča, znači prvo počinje večernja služba u 5 popodne. Malo večernje, takozvano, traje, nemam pojma, pola sata. I onda počinje u 5:30 ispovest. Traje sat i po vremena. 400-500 ljudi. U 7 počinje bdenije. I bdenije traje 5 sati, malo više do 12, do ponoći nešto malo duže. Posle toga ima odmah liturgiju u 1, a ima liturgiju u 6. Mi smo bili premoreni od mnogog jurcanja, pa smo išli na tu liturgiju u 6. Ali sve to kad ti vidiš, mala večerna služba, pa pristup, zvona, znate kako Rusi mene zvona, to zvoni, to su 1000 nekih melodija, to je, mislim, jedno 15 vrsta zvona, pa te nosi brate, vidiš da si na nebu, da si na zemlji, gde si, nemam pojma. I kad ti vidiš to, čoveče, te sveštenike, te jeromonahe, te pojce, taj narod, te monahe i ceo taj događaj, ceo taj, kako bih rekao, taj proces, ti vidiš kako je to jedna duševna zdravnica u odnosu na naše psihijatrijske bolnice. I jedno i drugo se ne trude da izleče ljudsku dušu. Ali mislim. Znate, pre ne znam koliko godina, ali nije to prvi put. Bio sam recimo u jednoj velika psihijatrijska bolnica pri jednom velikom našem gradu. Uđeš unutra, treba sam pokupio nekog monaha koji je nešto odlepio, pa tamo bio mučenik, šta znam. Upao u prelestu. Utripovo da je nešto, nemam pojma, da mu se javlja Bog preko plafona. I završio u ludačkoj košulji. I dobro, malo se smirio, pa Migo mu rekao, idi, brate, dovezi ovog našeg brata. I sad je ulazimo u ogroman hodnik ovako. Hodnik, nemam pojma, 30 metara, 40 metara, velika zgrada, veliki grad, mnogo bolesnih ljudi. I sa jedne i s druge strane hodnika sobe. Ja mi se tu bilo jedno, ne znam, nije bitno, mnogo ljudi ranjene duše. I sad ja ulazim tu i prva stvar koja me zapahne je gusti duvanski dim. Znači, ja ne mogu da vidim dalje od 10 metara od gustog duvanskog dima. Svi ovako, svi puše ovako, po 2-3 pljuge ovako. I tu će neko da se izleči. Tu će neko da svoju dušu da izleči. A onda posle toga dođu u sobu, lekovi! I onda se ovako, otvorimo bale ovako. Ne zna, ništa više ne zna da je. A ovde, Bogom, molitvom, radošću, ispovešću, pričešćem, pojanjem, lepotom, ljubavlju se leči ljudska duša. Kako je to?
tu ljudi odlaze posle toga oslobođeni, izlečeni. Iščupao je svoj greh. Rekao je, da, baćuška, ja grešni čelovjek. Ja to i to radil, a ne želim to da radim. On kaže, dobro. Čedo moje, polako. I onda idu, vraćaju se svoju Rusiju, svoju Srbiju, svoju Eladu, svoju Austriju, ne znam gde. Oslobođeni. Bili su na svetom mestu i tako dalje. Ali to kažem, nismo imali mogućnosti da budemo nekom grčkom manastiru, što na kraju kraja nije ni bitno. Pa eto, možda nismo videli za... I onda smo hteli da za Krstovdan juče da budemo nekom, ali opet nigde nije otvorilo. Jer, znaš, tek tako da baneš u neki grčki manastir, da nemaš da se odmoriš, znači, ceo dan da budeš tamo, se vrtiš u krug, da celu noć budeš na bdeniju i da nemaš gde da prilegneš. A moraš da putuješ za Srbiju. Tako da nismo mogli da pristanemo da tek tako negde banemo, pa smo se ponovo vratili kod braća Rusa i bilo je predivno. Bilo je prelepo. Tako da, eto, malo utisaka Svete Gore. Mislim, meni je Sveta Gora, da se razumemo, ovde. Ali eto, zbog moje braće, moje dečice ovde, mojih monaha, odnosno iskušenika, budućih monaha, naravno, neću da budem licemer i meni je, ja uvek volim da odem Svetu Goru, ali eto, ovo je više bilo radi njih i možda radi ovih koji ovaj put nisu bili, bit će prilike da ponovo odu, da to treba doživeti. Znači, ja preporučujem svim svoj braći da pre ili kasnije posete Svetu Goru, a opet sestrama da im ne bi pravio, kako bih rekao, neizvodljive zazubice, da odu da posete grčki manastir Ormilija. Ormilija je grčki manastir, nedaleko od Svete Gore, u tom severnom delu Grčke, koji je potpuno po svetogorskom principu. Znači, to je ustrojio sveti starac Simonopetrički Emilijan. On je svoje zadnje dane proveo tamo kod njih. Tamo njih ima, ne znam, oko 120 monahinja. I tu isto tako, u prvi deo manastira mogu dođu i muški da posete. Odatle više ne može avaton. Znači, mogu samo žene. Znači, i to postoji. Znaš, tamo neka mlada monahinja, razumeš, koja je otišla da preda svoj život Hristu, se pojavi neki dasa, razumeš, sa kratkim rukavima, nešto sa on tu. Naravno da će to nju da uznemiri u tom trenutku. A ona sebi svoje srce predala Bogu. Isto kao neki mlad monah, razumeš, kad se tu šepuri neka devojčica u mini suknji, mi nemam pojma, ili već kako god. Znači, zato postoji taj takozvani avaton. To je na grčkom, što znači zabranjeno za suprotni pol. Tako da, eto, ako vam se ikada, sestre drage, ukaže prilika posjetite Ormiliju, imat ćete da vidite. To su u stvari svetogorke. One su svetogorke. Jedino što nisu na Svetoj Gori, nego blizu. Tamo su, tu su žene koje su majke svetogorskih monaha često, bivše supruge koje su pristale na rastavu od svojih, koji su postali monasi u Svetoj Gori. Tu su sestre monaha koji su otišli u Svetu Goru i one su sebe predale tu. Znači, potpuno svetogorski tipik i oni su zaista svetogorke. Tako da to toplo preporučujem svim našim sestrama pravoslavnim da posjete. One samo pravoslavnim, da vide što to jest pravoslavije. Sila Božja. I tako, eto. A ja ću tu, ako Bog da, u moju Svetu Goru ovde, u šumicu, što bi se rekli. I tako malo na toj Svetoj Gori, ne sekirajte se, nisam pisao pesme ovaj put, neću vas daviti. Ali, naravno, budući na jedno mesto gde je molitva apsolutno prvenstvena stvar i da postoje ljudi sad, bez sve šale, što bi se reklo, koji ozbiljno poniru molitvu, koji su ozbiljno duboko u molitvi, koji mi, ljudi, ne možemo ni da pojmimo, ali nije ni bitno. Ali dobro je, bitno je da znamo da postoje ljudi, a i žene isto tako u tim drugim manastirima, koji su svoj život do te mere posvetili molitvi, da su oni sad, ono što bi se reklo, još nisu na nebu, a Boga mi nisu više na zemlji, nego su tu negde. I budući ja, jadni, bedni, mali crvić, isto čeznem za umno srdečnom molitvom i za tom
zatim sozrcanjem i poniranjem u svoje biće duboko. Jer kao što Svetom pismu kaže, nije carstvo nebesko ni na istoku, ni na jugu, ni na severu, ni na moru, nego tu vama unutra je carstvo nebesko. I to je tačka gde mi poniremo i gde pronalazimo carstvo Božije. I to je jedna od glavnih tema u asketici. Asketika je grana bogoslovlja koja govori konkretno o molitvi i o pripremi, znači tu nema mnogo teologije, dogmatike, eklesiologije, ontologije, ne, to je asketika, znači borba, askesis, na grčku znači borba, znači kako se izboriti sa svojim palim bićem, sa demonskim silama, sa ovim svetom, da bi mogao da se posvetiš molitvi i da bi stekao ono što Gospod nama ljudima daje, kao bićima koji su stvorena zapravo da prime blagodat Božiju, a ne znam što nam ovaj svet nudi. I postoje zapravo 4 tačke gde može obitavati za vreme molitve. Prva ta tačka je mozak. Druga tačka srce. Treća tačka stomak, utroba. I četvrta tačka genitalije. U mozgu ne treba da obitava za vreme molitve. Odmah da se razumemo, on mora bude u srcu. Međutim, to nije lako, to se godinama uči i postoji obitavanje u mozgu koje nije grešno, može čak biti i korisno i ono koje je ometajuće, a možda bude i skroz grešno. Znači, skroz grešno obitavanje u mozgu za vreme molitve je kada razmišljaš o parama, o uspehu, o bogatstvu, kad, se svađaš sa nekim ko te iznervirao, ko ti nešto rekao, ili tuguješ zato što, ti se pokvario auto i tako dalje. Međutim, u mozgu može da obitava znači i mozak nije jedno isto, se razumemo. Može da obitava u mozgu i na način da razmišlja o Bogu, da razmišlja o porukama iz Evanđelja, da razmišlja o tome kako sveti oci nas uče kako da se molimo. To već nije grešno, ali je i dalje ometajuće. Mada da kažem nije grešno. I to je neka međufaza odakle bi se trebalo spuštati u srce. Znači, treba biti u srcu. Bezobličan, bezbojan, bezukusan, bez misli, samo čist u čistom duhu svetome. Kao što rekoh, to nije jednostavno, ali se to uči, kao i sve drugo. Tu, početku smo umom u mozgu, pa se spuštamo i onda iz srca proiznosimo molitvu. Jer mozak je operator. On je čulo za organizaciju u ovom svetu. A je transcendentno čulo za onostrani božanski svet. I on treba bude ovde, u duši, u srcu, gde su emocije, a ne gde je racio, nego tu. Kada se popne u mozak, onda je to katastrofa. Onda si i umom i mozgom racionalan, telesan, materijalan, zemljan. I tu od toga nema ništa. Treća tačka gde može biti je stomak, odnosno utroba. Tu također imamo 2 vrste gladi koja nas ometa. Imamo naravno stvar koja nas najviše ometa, a to je pun stomak. Tu nema nikakve neutralnosti, niti ovako i onako. To je loše. Znači, naravno, treba da jedemo. Dobro, neki put malo pojedemo više. To ne bi trebalo. Ali, nikada se ne bi trebalo jesti pre molitve. Jer sve se sliva u stomak, krv, vata, pospanost i to je neko mlataranje. Umom nije molitva. Znači, na prvom mestu pun stomak je
potpuno, što bi rekli medicinari, kontraindikovan, znači suprotan i beskorisan i štetan za molitvu. Imamo i glad, znači imamo sitost i glad. Sitost može biti umerena, kad se umereno pojede i čovjek osjeća, znači to je sitost koja dok jedeš čini ti se si gladan, ali prekidaš sebe još dok bi jeo. I misliš, ja crći ću od muke, toliko mi se jede. Ali kad uz Božju pomoć, već iskustvom, zaustaviš sebe tu i odeš 5 metara i otišao si u slobu i vama, ti u stvari vidiš da si sit, čoveč. Uopšte nije bilo taka panika kao ti se činilo dok si jeo. Sit si, ali si molitveno sit. Kao što kaže Sveti Silon Atonski, treba jesti onoliko da možeš da se moliš posle jela. To je ta umerena, blagoslovena sitost. Znači ima neblagoslovena, neumerena sitost i umerena, blagoslovena sitost. A imamo i glad. Imamo blagoslovenu glad i neblagoslovenu glad. Neblagoslovena glad je kad si gladan i samo razmišljaš, kako bi jeo, pa šta ću ovako, pa kako ću zapržim, ne znam, čorbu, pa kako ću da napravim kajganu, kako bi napravio, ne znam, punjene paprike, pa malo ovoga. I to ode molitva, čoveče, ono kulinarstvo, mislim. I tu nema ništa toga. Znači, jeste glad, ali si je protraćio. A ima i blagoslovena glad. Kada je puštaš da ti smirava biće, da ti pročišćuje dušu i da odbacuješ misao o hrani, nego ti olakšava, lagan si. I molita vremenom. Naravno, niko ne uživa kad je gladan, brate. Ali vremenom, kad čovjek osjeti ukus i radost i blagodat molitve, kad osjeti glad, kad krene želudac da se onako grči, krči, pa da cvrči, pa ovako i onako, pa... kad čovjek okusi sladost molitve, on uživa u svojoj gladi. Jer zna da mu ona donosi molitvu. Tako da kažem, postoji ta blagoslovena i neblagoslovena glad. I na kraju imamo 4. tačku gde može da bude u genitalijama. To ni podrazno, ni u kom fazonu, ni u kom varijanti ne može da bude nikako, ni neutralno, a ni dobro kamoli. Znači, to je ometajući faktor 100%. Znači, najdalje gde treba da se spusti ispod srca je želudac i stomak. I to je kraj. Dole dalje nikako. Čim osjetiš da ide dalje, odmah prekidaj. Gospodi se Hriste, odagli od mene demona bluda, odagli od mene pomisli o bludu, odagli od mene sećanje na ženu, odagli od mene sećanje na muškarca, žena da kaže. Oslobodi me demona bluda, odlazi od mene. Pošalji mi anđela čistote i molitve. Znači, dole niže nikako, pogotovo ne u molitvi. Oni i ovako, brate mili. Ako imam ženu ili muža, odlično, super. Nema šta ja da maštam o tome. Šta ima da maštam? Nego lepo kad legnemo u krevet vodimo ljubav. Ljudi maštaju, čovječe. Onda ceo dan na poslu čeka i zamišlja kako će to sa ženom da radi. I ona isto tako. I onda to bludničenje. To nije ljubav. A da ne pričamo o tome kad se prenadraže, pa moraju da masturbiraju, imaju muža, on ima ženu, ona ima muža, i još pored toga, toliko se prenadraže, da posebno moraju da masturbiraju. Evo sad smo na brodu bila neka naša braća iz Amerike, iz zapadnoameričke eparhije, kod Vladike Maksima, pa oni su tamo iz San Diego, čini mi se, naši ljudi, ali bilo je Amerikanaca. U pravoslavci je bio neki otac Paul, otac Pavle, Amerikanac. Mnogo dobar lik. I sad on meni se obraća kod da se meni neki kakav starac, ali ajde, šta ćeš? Kaže, oče, kako, šta da radimo? Kaže, oče, to je kakva pandemija, to je tragedemija, pornografija. Kaže, ne znamo šta da radimo više. To više ni narkomanija, ni alkoholizam, ni kocka. Ništa više toliko nije toliko bitno, koliko, ne bitno, nego teško, koliko pornografije. Dolaze ljudi koji kukaju, cvile
ima ženu, ima decu, ne može da se suzdrži. Gleda pornografiju, onda to posle radi. Znači, ne znamo šta da radimo s tim ljudima. To je, ne da je pošast, nego katastrofa. I onda tako se malo priča sa njima i tako, koliko ja mogu da pomognem ljudima koji, to je sad druga tema, da ne ulazimo u to. Ali hoću da kažem koliko je to danas užasno zastupljeno, koliko ti, neću kažem prokleti telefoni, pošto ništa nije prokleto, sve je od Boga dato. Ali onda Satana dođe pa kaže, nemoj da gledaš filmove o svetiteljima ili da pratiš, ne znam, ajde sad i sport na kraju krajeva ili ne znam, da slušaš neko lepo predavanje. Ne, nego idi gledaj pornografiju. Onda je to prokleto. I onda dolaze mladi ljudi, pričao sam o tome, pa ga ja pitam sestru ili mladića ili devojku, je li, rekao, gledaš pornografiju? On ovako pogleda pa kaže, pa naravno. Naravno. I onda muke. I dođe žena, kaže, oče, verujte, ne znam što vam kažem, ali možda bi mi bilo lakše da me prevari sa nekom kurvom, nego što ga vatam u toaletu da radi to. Pored mene žive. Pa malte ne i obrnuto. Tako da nikada i nikako ne treba obitavati genitalijama. To kad dođe moment za vođenje ljubavi, neka to bude tada, a posle toga pusti. Ne uživljavaj se u to. Nema potrebe. Tako da eto, blagodaću i molitvama naših svetogorskih staraca i naših monahinja i starica iz ozbiljnih manastira, da nam Bog da snage da pobedimo svoje strasti, svoje slabosti i da sa svima njima s jednog dana nađemo u Carstvu nebeskom ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sad i uvek i vekova. Amen.